Đaci koji ove godine u Srbiji završavaju srednju školu ne znaju šta znače reči topuz i buzdovan, kao i niz pojmova iz epskih pesama. To su pokazali rezultati nakon testiranja iz srpskog jezika na probnom testu državne mature. Zašto su srednjoškolci budući pokazali najslabije znanje iz književnosti? Zašto im je najveći problem predstavljala analiza književnog dela, a posebno epskih pesama? I gde je zakazao školski sistem, a gde domaće vaspitanje? I mogu li deca u porodicama u kojima se ne čitaju knjige naučiti da čitaju? O tome razgovaramo sa Miloradom Dašićem, profesorom srpskog jezika u 9. Beogradskoj gimnaziji i Miloradom Antićem, predsednikom Foruma srednjih stručnih škola. Oni su gosti Uranka. Dobro jutro vam želim. Dobro jutro. Dobro jutro. Je li vas iznenadilo ovo juče što smo čuli, da deca ne znaju? Hoćete prvo vi, pa zašto ste profesor srpskog jezika? Pa, gledajte, rezultati, ja sam, evo upravo idem sa časova gde sam analizirao sa svojim maturantima rezultate ovog našeg probne mature. Rezultati u stvari i nisu toliko loši koliko smo se mi plašili. Dakle, ta matura već, i sami smo svedoci, nekoliko nedelja izaziva u stvari neku nelagodu u celom obrazovnom sistemu. Kako će biti, a razumljivo i zašto. To je nešto sada novo, po prvi put. A što ste se plašili? Pa, učenici su se plašili prvenstveno zato što je to nešto novo. To je nešto što nisu do sada radili. Taj vid testiranja za srednjoškolce do sada nije postojao. Zatim ovde će ulog, naravno sva sreća, pa ovi sadašnji maturanti, oni su samo pilotirali maturu, dakle proveravamo kako će izgledati te procedure i kakav će biti tip zadataka, a oni u suštini neće polagati maturu. Sadašnja generacija maturanata ide po starom sistemu, dakle polaže prijemni ispite, tako je, prijemni ispite na fakultetima. Dakle, generacija sadašnjih učenika drugog razreda, ona će polagati maturu, taj završni ispit. A što se tiče vaših pitanja, dakle, slažem se sa vama, mnoge stvari zavise od čitalačkih navika. Te čitalačke navike se nose iz porodice. I to je, svedoci smo da zbog vremena u kome živimo, ljudi sve manje čitaju i učenici sve ređe mogu da zateknu svoje roditelje sa knjigom u ruci. E, dobro, to ću, hoću i o tome hoću da pričamo tokom ove emisije, ali čekajte, ja koliko se sećam, sa topuzom i buzdovanom se srećete u osnovnoj školi. Tako je. Epske pesme imaju, se rade još tada, pa nemate nijednu pesmu u Marku Kraljeviću da nema topuza, buzdovana, čojstva, junaštva i ostalih pojmova. Kako je moguće da nisu znali to? Evo ako, ja ću samo kratko reći da i prošle godine je bila probna matura i da je znanje bilo izuzetno nisko. Jedan poen u srednjim stručnim školama, dva poena se tiče u gimnazijama. Ja ću reći najiskrenije od kolega i koleginice da su retko ta književna dela čitali. Ovo je jedna elitna gimnazija, recimo među prvim ili drugim, gde su svi đaci ili Vukovci ili odlični đaka. Ali imate recimo gimnazije u srednjim stručnim školama gde su bukvalno, juče izlaze iz matematike, a pre neki dan kad su radili srpski jezik, izuzetno slabo rade. To je analiza profesora srpskog jezika iz više srednjih stručnih škola i pojedinih gimnazija. Znači da je izuzetno ovo stanje loše bilo. A razlozi su pa dosta velike. Prvo je korona zadnjih tri godine. Mislim, stani, kreni, raspusti. Ma ne možemo sadimo na koronu sve sad. Korona, pa dobro, korona. Nije korona, da kažem. Pa nismo pitali klince koji su drugi, treći razred, da ne znaju šta je. Nisu ni oni u početku snalazili se, nismo se ni mi snalazili se u početku. Nije se ni ministarstvo snalazili u početku. Dok smo se svi snašli, to ali ovo trenutno što sad pričamo što nije pričamo, razlog korona. Ovo što pričamo, to je osnovna škola. Osnovna škola, znači plan i program iz osnovne škole. Zašto tamo ili u osnovnoj školi se mnogo manje rade, svi imaju bukvalno uspeh 4.75 u bilo koju, recimo, osnovnu školu imat ćete
Na osnovu čega? Pa na osnovu poklanjanja ocena, na osnovu molbe kolege i koleginice, direktora škola, ministarstva. Zašto je to tako? To mora se zapitati ministarstvo prosvete i roditelji i nastavnici. To je poklon ocena, recimo, nevjerovatno veliki, nevjerovatno da čovjek ima toliko manje znanja da ima 5. Znači, to je bukvalno, što kažu akademici, 0 u glavi, a 5 se u knjižici. To se stalno dešava. Zašto nastavnici poklanjaju ocenu u tom obimu, naročito u zadnjih 10 godina? To mora svako od nas da stavi prst na čelo. Da li je poklon medveđa usluga tomu đaku, roditelju i društvu? Jeste medveđa usluga i da to ne treba se radi, ne treba da se radi. Ali se, nažalost, radi. Da postoji neki test probni na kraju školske godine, da li makar na nivou stručnog veća, onda bi to zapisao. Da li Milorad Antić si podelio petice, a vam imaš dvojke, jedinice, trojke, znači nemaš jednu peticu, znači onda bi se zapitali svi mi, gde smo, šta smo. I na rubu strama ili na običnu kritiku bi dobio direktora škole i stručnog veća ili bilo koga druga. Drugačije bi se osjećao u kolektu. Znači mora postoji neka kontrola. Čekajte, vi imate tokom godine te neke komisije, kad sam išao u školu, imalo je da vam dođe, da vam bane na čas neko iz ministarstva i uđe vam na čas bilo koji i on vas ispituje. Danas retko, zaista retko, ta vrsta provere je retka, ali što se tiče ovog vašeg konkretnog pitanja za neke termine iz narodne književnosti, iz narodnih epskih pesama koje vi navodite, tu postoji problem neusklađenosti programa. U stvari, narodna epska poezija i narodna književnost se radi u prvom razredu srednje škole, u prvom razredu gimnazije. Posle se više uopšte ne radi. Dakle, oni imaju dovoljno... Sada se radi u prvom srednje škole. U prvom srednje, tako je. Narodna književnost se radi samo u prvom razredu srednje škole. Ne radi se u... I to se radi sa smanjenim brojem časova. Dakle, nemate u drugom, trećem i četvrtom razredu gimnazije više, nemate... Čekajte, vi meni hoćete da kažete da do srednje škole niste imali ni jednu epsku pesmu koju đaci obrađuju da se sretnu s ovim pojmom? Imali smo. Imali smo i u osnovnoj školi, u starijim razredima osnovne škole, proučava se, dakle, po ciklusima se proučavaju epske pesme. Kada dođete u gimnaziju, vi radite narodnu epsku poeziju samo u prvom razredu gimnazije i posle više ne radite. I gde imate priliku da se sretnete sa tim terminima? Neki termini iz narodne književnosti čak ulaze i u žargon. Recimo, buzdovan, u omladinski žargon, to je deo žargona. Ako nisi čitao epske pesme, čuo si da ti neko kaže. Jeste, ali to se izgubi, znate, i mi se zalažemo za izmenu tih programa i za proučavanje narodne književnosti i u drugom razredu i u četvrtom razredu, ali mi imamo sada jedan pristup proučavanja književnosti književno-istorijski. I vi kad završite narodnu književnost u prvom razredu srednje škole, vi ste završili za ceo život sa narodnom književnošću za većinu ljudi. Ali čekajte, ja sve razumem šta vi pričate, ali ako je tako i ako je još upola manje, ne postoji opravdanje da ne možete da zapamtite neke od osnovnih, da dođete u situaciju da ne znate neke od osnovnih termina koji se koriste u tome. Evo kao što su ova dva. Dobro, ja se slažem. Mi imamo mogućnost... Da, izvinite, i... To dođe, ali evo, posle ćemo pričati šta da očekujemo od ovog testa opšte kulture. Neko je procenio da to pitanje stoji tu, ja pretpostavljam da kao iz kategorije lakih pitanja. Pa pitanje je da li su laka. Evo, ja sam imao skoro sa trećom godinom test iz leksikologije, gde sam dao neke termine, ćurak, topuz i tako dalje, da bi oni prepoznali. Nisu prepoznali da je ćurak ogrtač. Nisu prepoznali. A dao sam to, zato što su to za njih ili turcizmi, ili arhaizmi koji oni ne koriste. Dakle, mi moramo da im uvažavamo i tu realnost. Šta koriste? Koji rečnik danas srednjoškolci? Koji sleng, žargon i tako dalje. Pa čak smo i mi skloni da preuzimamo njihov žargon. A razumete vi njih kad pričaju? Pa ja ih razumem. Ja ih razumem zato što se svakodnevno, da, svakodnevno se srećem sa tim i koliko god mogu i koliko god je u mojoj moći, ja ih opominjem na nekorišćenje tih reči i tako dalje. Ali to je jedan proces koji je jako teško, kojim se nameće sa društvenih mreža, sa interneta i kojim ja kao njihov profesor srpskog jezika i književnosti sam u neravnopravnom položaju u odnosu na sve one izvore koji su možda za njih daleko brži, daleko atraktivniji nego jedan čas
od 45 minuta gdje će profesor da se trudi da ispravi to kod njih. Jel imate vi ove situacije o čemu je pričao gospodin Antić? Poklanjanje ocena? Pa znate šta, kolega je rekao, ja radim u gimnaziji gdje zaista dolaze ambicioznija deca, bolji učenici, koji će sutra svi da studiraju neke nije fakultete. Nije ni to lako, ambicioznija deca, ambiciozniji roditelji jeste, i tu se... Jeste, to je u stvari, najgore je kada nije u skladu ambicija roditelja i mogućnosti deteta, s time se susrećemo. Ali imamo službe koje se i time bave u okviru naše škole. Dakle, i psihološko-pedagoška služba i tako dalje. Verujte mi, nama veći problem je saradnja sa roditeljima nego sa učenicima. Evo, malo pre smo pričali. Ja sam od uvijek lako, ako smijem tako da kažem, sarađivao i bilo mi je zadovoljstvo sa učenicima, sa roditeljima, baš i ne uvek, moram to da kažem. E, dobro. A šta se to danas promenilo? I ja sad moram da vas pitam, za ovo što ne znaju šta su topuzi buzdovan, vi ste mi svi rekli kad se radi, šta se radi, a ko je tu kriv? Su tu kriv deca ili su krivi nastavnici? Tu su krivi programi, da tako kažem. Programi koji treba da se revidiraju i radi se na tome da se negde neke stvari proučavaju duže. A ko radi te programe? Te programe radi ministarstvo i zavod koji je nadležan za to. Ali u tim grupama, komisijama, rade ko sedi, i, sede prosvetni jeste, radnici? Rade i prosvetni radnici. Rade i u tim timovima su i moje kolege. I ja sam bio u nekim od tih timova i prosto mora to češće da se revidira. Ovo treba iskoristiti kao jedan dobar pokazatelj. Dakle, đaci ne znaju neke stvari koje mi smatramo stariji, stvarima opšte kulture, a to naši srednjoškolci ne znaju. To treba da nam bude samo signal da nešto promenimo i da izvučemo korist iz toga. Jer od toga jadikovanja, izgražavanja na time šta deca ne znaju, znate, to je i pitanje šta je elementarna kultura i iz koje oblasti. Meni se čini kao profesor u književnosti, pa jeste, šta je danas elementarna kultura? I koje su te elementarne stvari koje bi trebalo obrazovan čovjek da poznaje iz svih oblasti. Znate, moje poznavanje hemije je recimo vrlo tanko i verujem da bih se obrukao na nekim osnovnim elementima i neki moj kolega bi se zgražavao, pobogu, čoveče, ti si gimnazijski profesor, a ne znaš nešto iz hemije. Ovo o čemu sad mi pričamo je ekvivalent tome da vi iz hemije ne znate šta su vodenik i kiseonik ili da ne znate šta je H2O. Da, dobro. Toliko znam. Ovo je, pa, ja sam ovo naveo zato što sam to i znam. Šalim se. Da, da, da. Ne, nego je li, šta sa, ajde, rekli smo šta se promenilo. Šta treba sad brzinski menjati? Mi smo se u protest, ja i kolega, zato što kolega radi je među boljim školama u Beogradu i u Srbiji. Promenilo se dosta od zakona o osnovnom obrazovanju, gde je u početku 2012. pružio da učenik može čak 35 puta da pobegne u toku školske godine i da ne bude izbačen po 50, 60, 70 iz ostanaka neopravdanih, znači namjerno bežanje. Evo, malo pre smo imali vaše koleginice koje su pričale da smo u Evropi najprvi po izostajanjima sa časova, po neznanju, po lošim ocenama, da smo prvi. Evo ovako, neopravdanih iz ostanaka, znači ja ću reći, vrati se na 50 godina, vi sankcionisati budete sa 25 iz ostanka, čak budete isključeni iz škole. Danas nema isključenja škole. Ne postoji isključenje škole. Znači to, druga stvar su mobilni telefoni. On, ako pravilnik nije donet da se oduzeme mobilni telefon, on celo vreme, recimo naravno ako se zaljubi ili ako ima neka druga interesovanja, celo vreme koristi mobilni telefon, ne obraća pažnju na nastavu. Znači ja to pričam. Molim? Ne. Ja vam kažem ono što... Ako treba taj telefon da mu oduzme ako ga vidi da ga koristi. Znam, ali škola mora donese pravilnik da se oduzima telefon i da se stave telefone na kutiju ili na stolu radnom, pa nakon toga da kad se završi čas, onda se oduzima. A ko treba da donese pravilnik škole? Školski odbor, odnosno direktor škole. Pa znači sve do vas. To je mali broj škola. Pa dobro, i do nas i do ministarstva. Nije to samo do đaka. To hoću kažem. Neće niko drugi rešiti probleme u ministarstvu prosto do vas sami. Ja kažem, snosi krivicu i nastavnici. Nije sad ti imaš 100 neopravnih izostanka. Ima i kod njih, recimo, 100 neopravnih izostanka, učenik ne bude isključen. Zašto ne bude isključen? Pa mora postoji mera. Ne možeš da ti vređaš nastavnika ili da mu kažeš sve i svašta da ne dobiješ kaznu određenu. Ne možeš da se šetaš na času. To smo malo prepričali o tome i videli smo kako je teška situacija.
ja vam kažem, u srednjim stručnim školama izuzetno, izuzetno teško raditi. Bukvalno, vi ste rudar učionici. Veliki broj kolega sa strahom ulazi u učionicu. Veliki broj kolega pije brmazepane da bi ušao u učionicu, da ne bi dobio stres, da ne bi dobio napad od bilo kog đaka. Prema tome, to mora... Vaspitni deo, pa čak i obrazni deo se izgubio u srednjim školama. U srednjim školama, ne u svim sad. Nemojte da budemo tako, da kažemo svim. Ne u svim, ali u velikom broju srednjih škola i vaspitni obrazni, naravno u srednjim stručnim školama. Trogodišnjih tipa, pa i četvrogodišnjih mašinskih škola, da ne nabrajem sve škole. Znači, izgubio se, nema znanja, nema ni vaspitanja. Sad kad pričate, neću vas da pitam, pošto smo rekli da iako se odnosi na srpski jezik, da ste vi u školi koji su ambicioznija deca i koji imaju mnogo bolji uspeh. Da li je tačno da vi u srednjoj školi imate učenike koji ne mogu razumno da pročitaju tekst? Mi imamo u srednjim stručnim školama, to je da ne znaju da čitaju, ne znaju tablice množenja i ne znaju sva slova azbuke. U srednjoj školi? U srednjoj školi. Prvi razred srednje škole postoji čak i do gore do četvrtog razreda. To ne postoji, recimo, u gimnazijima. Postoji u nekih gimnazija, ali ne postoji, recimo, to je takozvani IOP 2. Jednog ili dva učenika imate takvo odelenje. Vi stvarno, on samo sedi, figurira to odelenje i ništa više. Mislim, nije samo pitanje da zna da piše i da čita. Ne zna da zna i da čita piše. Kako je došao do srednje škole? Pa kako je? Ne možemo mi da napravimo analizu iz osnovne škole. Također, vi kad napravite analizu, ja kažem meni koleginici iz matematike, napravite analizu tablicu množenja, pa samo je 3 do 5 učenika uradi čita u tablicu množenja. Mislim, to treba stavimo prosto na čelo i zbog čega su nam tako deca, zašto mi dajemo pare, novac za školovanje, a on bukvalno Ne, nema znanja. Mislim, to i treba staviti i nastavnik i roditelj i ministarstvo prsno čeo da vidi kako dalje i kako na koji način obrazovati, vaspitavati. Pa sad kad ste mi rekli da ne znaju slova azbuke, bez veze mi je da vas pitam da li imamo đake koji su završili srednju, nisu pročitali ni jednu knjigu. Ima sigurno. Pa, kad ne zna slova, kako će i da pročita? Da. Ovo što smo pričali malo pre, srednjoškolci su se žalili kada su radili probni test iz srpskog jezika, žalili su se, sad moram pročitam na šta su se sve žalili, da su tekstovi za analizu bili predugački, da se tražilo da prepoznaju stilske figure, književni rod i vrstu i da napišu značenje nekih reči. Je li ova njihova žalba opravdana? Je li oni trebaju sve ovo da znaju? Treba da znaju, dakle, to nije opravdano. Evo, ja ću ovako, preuzimam taj rizik javno da kažem da ovo na što se žale, to je nešto što se radi i što se podrazumeva da treba da znaju. Treba učenik gimnazije da prepozna stilsku figuru. Mora da zna šta je ironija. Pa u stvari, to je stvar socijalne veštine. Kako ćete vi da komunicirate ako ne znate da prepoznate ironiju? Vi ste hendikepirani kao obrazovana osoba ako ne znate to da prepoznate, jer je bio zadatak da prepozna ironiju da ti je tekst iz Gorskog vijenca. Jel vi mene sad iz kurtoazije niste ispravili kad sam rekao trebaju ili da? Da. Dobro, fino, namjerno sam i rekao, a vi ste me fino, na fin način ispravili. Da, a reći ću vam, dužina tekstova, to u stvari je problem što oni nemaju svi učenici dovoljno koncentracije, jer svi sadržaji koji se njima serviraju, pogledajte koliko traju ti sadržaji na društvenim mrežama. Sadržaji traju po 15 sekundi. Ovdje treba sesti, pročitati nešto, analizirati i onda promisliti. I prepoznati, recimo, na jednom tekstu koji nije književni tekst. Naučno-popularni iz politikinog zabavnika je bio tekst na probnoj maturi. Da vi prepoznate informacije koje su date eksplicitno u tom tekstu. Ali vi morate da znate šta znači eksplicitno. A šta je, dakle, implicitno, šta se provlači? I to je bio problem kod mnogih. Pa kaže, zar to ne znači to? Aha. Pitaju me danas učenici. Pa, jel to ne može da se izvuče taj zaključak? Može da se izvuče, ali ta informacija nije data eksplicitno u tekstu. I meni se lično dopao taj zadatak. Zato što to nije neko znanje na pamet naučeno, nego je to razmišljanje. To je u stvari kritička analiza jednog teksta. I da vi znate da prepoznate. Ili žale se
na neko pitanje gde treba da analizirate i takođe je bio monolog Igumana Stefana iz Gorskog vijenca, da prepoznate i da obrazložite u vidu par rečenica. To u stvari su tradicionalno pitanja, ne samo sad kod ovih velikih maturanta. A Gorski vijenac? Gorski vijenac je nešto što... Na to ste žalili da ništa ne razumije. Da, nešto na što se oni, kažem, učenici tradicionalno žale. Ja razumem da se žale na Gorski vijenac učenici 7. razreda osnovne škole. Ali mi radimo Gorski vijenac u 2. razredu. To su ipak velika je razlika. Znači, to je mesto u tom uzrastu i na tom nivou obrazovanja. Jeste, na tom nivou. Naravno da se Gorski vijenac može raditi i u 4. razredu. Pogotovo ti filozofsko-teološki aspekti Gorskog vijenca. Jer upravo i filozofsko-teološki aspekt je bio na zadatku. U ovom zadatku. Filozofsko-teološki aspekt istrage Poturica. Što spada u ono što se zove napredni nivo. Jer taj zadatak je sa naprednog nivoa. A vi znate da imamo 3 nivoa. Dakle, sa osnovnog, srednjeg i naprednog. E, to jeste zadatak sa naprednog nivoa i zahtevniji. I sa 2 segmenta. Da prepoznate, da argumentujete i da to što napišete bude pravopisno i stilski korektno. U duhu srpskog jezika. Dakle, 2 segmenta se bodu i zato je to zadatak sa naprednog nivoa. I dobro, kad je ovako bilo iz jezika, šta ćemo iz opšte kulture moći da vidimo, kakve rezultate da očekujemo? Pa ne znam, ja sam vidio matematiku juče da su masovno napustili učionicu, predavajući prazne listove. Ja očekujem da opšta kultura bude malo bolje i malo bolje rezultate da budu postavljeni. Čak mislim i srpsko i matematike da će opšta kultura biti sa onako solidnim rezultatima, da ne bude to baš ovako kako je bilo. Mislim da treba raditi, da ovo ne treba da nas obeshrabri, da moramo da nastavimo sa... Ovo je jedna dobra povratna informacija i mi ćemo proslediti ova naša iskustva nadležnim institucijama, jer ovo, ne zaboravimo, ovo je probna matura, prava matura nas očekuje za 2 godine. Da sad nešto, da ne opravdavam učenike, jesu li oni i te prazne listove i ovo znanje, je li to možda delom i odraz toga što to nisu shvatili tako ozbiljno i rekli, da, nije ni bilo ni priprema, nije ni bilo priprema za tu probnu maturu, niko nije, odnako su izašli na... Niko ih nije pripremao, recimo, nije bila taj dopusti rad. A je li tu i bio deo nonšalantnosti, pa ja neću ovako polagati šta me briga? Jeste, bila doza nonšalantnosti, jeste, vi ste u pravu. Mislim, ne možeš ti da ne pogledaš zadatak iz matematike pa da iziđeš. Mislim, to je nonšalantno bilo, baš je neozbiljno bilo od strane đaka, ali ja mislim od strane nastavnika. Niko ih nije ni pripremao, ni ukazivo, recimo, šta treba da rade, niti makar zadnjih mjesec dana radili na tom testu koji treba da bude, ponavljali određene reči, rečenice, analizu književnih dela, gramatiku, skoro svi urade, to sam video i primetio. Prema tome, nije bilo ozbiljno prihvaćeno od svih struktura u školi. Da, to je uvek problem. Motivisati nekoga kome to, kako oni kažu, neće biti potrebno. Jer oni polažu maturu svakako po starom sistemu. Ta matura ima samo taj sertifikacioni element, nema i kvalifikacioni, ali sadašnja generacija drugaka, oni će polagati maturu i možda se ta matura mogla organizovati upravo sa ovom probna matura sa generacijom koja će to polagati, sad do sada pređenim gradivom, jer ovdje je najteže bilo motivisati nekoga, nagovoriti ga da se potrudi za nešto što mu neće biti potrebno, jer oni maturanti već se mesecima pripremaju za prijemne ispite na fakultetima i oni su fokusirani, konkretno moji učenici, na te prijemne ispite na fakultetima. I evo samo za kraj, ako nam je ovo, da uzmemo reper, da nam je ovo odraz trenutnog znanja srednjoškolaca, može li se s ovakvim znanjem na fakultete? I s kim će ti ljudi sutra da, ako im je ovako znanje, da komuniciraju? Kako će da komuniciraju? Pa, gledajte, ne bih to posmatrao tako, već samo kako je intonirano vaše pitanje, to je neka negativna konotacija. A meni jeste. Dobro, ja radim u jednoj školi gde su rezultati, evo, mi smo pregledali maturu i nema, po onom kriterijumu, kako nam je sugerisano, nema jedinica. Dakle, kod mene u gimnaziji nema jedinica.
To je moglo biti... Opet smo rekli, vaša gimnazija je nešto drugo. Vi nam u ovoj situaciji niste reper. Da, nisam vam reper. Nisam vam relevantan sagovornik za ovu temu. Ja mogu samo da pohvalim svoje učenike i da pohvalim i kolege koji su radili to, jer meni lično se test dopada. Smatram da su zadaci dobro osmišljeni i da predstavljaju neku opštu kulturu. I samo treba nastaviti. A verujem ovo što kaže kolega, ako je to zaista tako, a nažalost nemam razloga da sumnjam da u školi, u nekim srednjim stručnim školama je taj nivo jako nizak, smatram da će tu biti problem, jer ovu maturu polažu i gimnazijalci, a polažu i učenici srednjih stručnih škola, njima će biti, i mislim da nisu učenici srednjih stručnih škola u ravnopravnom položaju sa nama u gimnaziju. I to je tačno. Hvala vam što ste bili gosti i evo kada se vidimo sljedeći put da pričamo šta su sve znali i koliko su znali, a ne da nisu znali ovo što je negde očekivano da svi znamo. Hvala vam. Hvala.